Ajde, Lepi, treba da me voziš. Lepi, budi uvek u napadu. Napadaj ko dobro jutro. Napadi kada te napadaju. I podrži kada napadaju drugi. Ajde, napadni nekulturu. Napadni kada te ne slušaju. Napadaj kada ne postoji sutra. Napadaj i sutra. Sve znaš, Lepi. Uvek u napadu. Admiral Bet. Pozdrav za sve pratioce. Trenutno se nalazimo u Minhenu, a moj novi gost je Aleksandar Džoker Ilić. Ilke, kako se osjećaš dan pred borbu? Dobro. Završavam ove medijske obaveze, sve kako treba. Sa iskustvom, koliko imaš sve više i više borbi, je li ti sve lakše i lakše? Apsolutno, ali ne samo sa iskustvom, jednostavno tako sam se postavio u glavi. Uživam u ovom poslu, uživam u ovim godinama koje imam. Svestan sam da nema još puno godina u mojoj karijeri, trudim se da uživam. Meni ovo stvarno apsolutno nije kliše, stvarno mi ovo nije nikakav pritisak. Više puta sam to ponavljao u nekim intervjuima i ostalo, znači pritisak je kad ljudi se bore za egzistenciju, kad imaju bolesnu decu kući, kad rade više poslova, to je pritisak. Ovo je iskreno uživanje, privilegije boriti se pred punim dvoranama, imati priliku da ispišeš neku istoriju domaćeg i regionalnog MMA-a, da nekim klincima možda budeš uzor ili slične stvari, tako da apsolutno nema nikakvog pritiska, ja sam sve prošao u životu, pogotovo sa zadnjim porazom u karijeri, sa celim tim zdravstvenim stranjem, sa okretanjem leđa, s komentarima, sa privatnim problemima, tako da meni je ovo sad, iskreno ti kažem, smešno i jedva čekam sutra meč. Što se tiče tog zdravstvenog stanja, sad sve okej? Pa jeste, mislim, znaš šta, vidi, to me svi ljudi pitaju, ja svima kažem i da imam nešto ne bih vam rekao. Mislim, jer ono pitanje pred meč, da li si spreman, kako se osjećaš, apsolutno će svaki borac reći da, dobro se osjećam, da, dobro je prošao kamp, niko neće da prijavljuje povrede ili zdravstvena stanja, tako da bitno je da sam tu, bitno je da sam dobio drugu priliku, zahvalan sam na tome, zahvalan sam svom timu, na ljudima koji me podržavaju, koji su tu za mene i to je to, idemo da rokamo. Kad bi uporedio pripreme za prvu borbu i sad kad bi uporedio pripreme za drugu borbu, kolika je razlika? Pa razlika je ogromna i ne bi sad nešto ni tome nešto pridavao razlike, ali ono što je najbitnije, sprovešći se taktika ono koju sam ja zamišljao u prvom meču i ono što ja imam u glavi, ima i moj tim isto, na istim smo talasnim dužinama, tako da vidimo meč isto i to je to. Nema tu neke lažne tajne, meč će biti, odvijaće se na nogama, kao što sam ja i želeo u prvom meču. Ja sam neko ko sluša svoj ugao, svoje trenere, svoju taktiku, tako da ono kao što sam i rekao, imam 25 borbi, ni u jednoj borbi ja nisam rvao, pogotovo kad sam dominantan u nogama i prošli meč sam otvorio dominantno, ušao sam u rvanje jer je to bio game plan, ali dobro, tako je kako je, sad ćemo drugačije da odradimo sa ovim trenerima, pa kao što rekoh, i da se desi poraz, iako mi to nije u glavi, ja sam dao sve od sebi, onda nemam stvarno ni za čim da žalim. Doduše u onom stanju, mislim, je bilo nerealno za 2-3 minuta GS tenka da se nešto odradi ozbiljnije. Verovatno je samo ta taktika koja je bila u tom momentu pogrešna, samo dovela do stanja da ja brže uđem u tu neku zonu i da mi se telo brže ugasi. Možda bi ovako sa nekom drugačijom taktikom možda mogao da potrajem još koji minut, ali nije ni bitno. To je to, šta je bilo, bilo je. Ja sam više puta rekao, Rokiju sam čestitao na tom meču i toj njihovoj pobedi, iako to ljudi ne znam zašto misle da im ja nisam čestitao ili da nisam to uradio. Zaboravlja se, ja sam samo imao problem s tim što on nije hteo da prihvati revanš, iako je revanš bio dogovoren. I sporije da revanš postoji, da taj interni dogovor postoji, da smo mi već potpisali ugovor za trenere Reality Fon, što se na kraju ispostavilo da sam ja onaj koji je govorio istinu. A kad govoriš istinu, kad imaš čist obraz, jedna, što kaže ono, zrno istine je jače od okeana laži, tako da s takim stavom sam ušao u ovaj meč, ja da čekam da sutra ispravim to i da sve vratim na svoje mesto. Ja sam stekao utisak da si sad fokusiran za ovu borbu 200%, da nisi bio uopšte aktivan toliko na društvenim mrežama, da nisi odgovarao Fabijanu na te neke prozivke. Nije samo zbog njega, nego mislim da je Zicla iskreno previše svega. Znači, ja sam prvi bio za to i da se malo napravi entertainment kad MMA je bio na niskim granama, kad ljudi nisu pratili, kad hale nisu bile pune, mora se zainteresuješ publiku s nečim. Ali ovo sad mi se više ne sviđa jer sve više ide
van granica sporta i sve više manje respekta za borce. Tako da u tom moru svega još ja da nastavim s tim, mislim da je to bez veze. Tako da ja radim po svom nahođenju, kako se osjećam u tom momentu. Mislim da nema potreba da se hajpuje dodatno, jer ovaj meč će svako bude gledan i rasprodali smo arenu i bez da smo ništa uradili. Da si očekivao da će biti puna dvorana u Minhenu? Apsolutno. Pa FNC puni već sve dvorane, evo vidim da je Slavonski Brod, već je 90% dvorane rasprodato u 2 dana. Znaš čime sam ja fasciniran? Sad smo došli avionom od Beograda do Memingema i idemo od Memingena do Minhena autobusom i bukvalno pola autobusa je bilo, svi idu na FNC. Pa to je to što ti kažem. I što još zanimljivije, koga god da sam pitao, Ilke, Fabijan, Ilke. Ljudi su veruju u tebe. Pa dobro, znaš šta, verovali su i prvi meč, ja sam im zahvalan tome, vidim da po svim tim anketama ljudi dalje veruju u mene. Ja sam za to isto takođe zahvalan, ali kako kažem, ljudi su danas to, isti ti ljudi koji su me juče pljuvali, sutra kad pobedim će opet da te tapšu, ti aplaudiraju, prek sutra, ne daj Bože, opet da izgubi neki naredni meč, opet će isti ti ljudi da ti okrenu leđa. Jednostavno, ljudi vole pobednike, pobednici pišu istoriju i uvek je to tako bilo, tako da ja tome ne zameram, ljudi vole samo pobednike. Može za kraj neka poruka za fanove, za ljude koji te prate, podržavaju? Ništa, stvarno sam zahvalan svima, kažem i uvek ponavljam i da ste Rokijev navijač i da totalno mene ne volite, ja sam apsolutno zahvalan na svakom pregledu, svakoj kupljenoj karti, ulaznici, zajedno pobeđuje MMA Sport, MMA Sport zajedno raste, tako da tu smo da kidamo i da preuzmemo da napravimo game changer i u Nemačkoj, da je do duše bio oktagon, eto sad mi preuzimamo primat i ne sumnjam da ćemo da ih razvalimo. Ilke, hvala ti na intervju, želim ti svu sreću, poželio sam i Fabijanu da pružite dobru borbu. I naravno, najbolja ponuda admiralbet.rs.